Хочу. Stvarno interesantna stvar, ja sam u zimskoj jakni, ona se skinula da se kupa. Da, da, pampers. Ja, ovo, sigurno moj otac se neko, ja ne uvidim sad. To su ili Rusi ili Šveđani, njima nije hladno. Nije da sad će se pućne, da će... Vidi ga, vidi ga, vidi vodu. Prostrina, ono, prostranstvo sunčano, znači, i uvek je sunce. Šemšija, sunčana dolina. Pa, prostranstvo. Prostranstvo, da, baš lepo. I ovde šetalište, ovo pored mora. Stalno je sunce, stalno, znači, 310 dana je sunce. U ovom delu ovde? Da. Baš ne, lepo. Ne da prži, ali je sunčano, nema... Nema tmurnih oblaka.